manje muziku. Isključi je. Skroz do kraja. E, tako. Pre sebe da pokrije, znaš. Ja imam i manje, ja mogu da donesem, znaš, ali... Manje, lako se prenosi, ali plastika, ovo je puno drva. Da, da. Idi Zeko! Idi! Idi! Zeko! Zato su ovi bili prvoligaši nekad. Da, oni su, da. Zamisli. Neko je zadovoljio svoje ambicije i gotovo. Ali prva dama, prva dama je stigla. Da ćemo, da objavimo kad počne drugo poluvreme. Ajde.
Jesi video, jesi čuo zapravo da smo dobili aplauz od publike sa preke strane za himnu? Da. A? Dakle, već su je prihvatili. E sad samo još i oca i društvo da prihvate. Ali izvanredno, nema bolje na ovim prostorima. Prava engleska himna. Ajde Milovac. Ajde Milovac. Ja sam snimatelj, snimam. Ćao. Ajde Mile, pogodi to. Bravo. Bravo, doktore. Ovo je bio propust sudije, znaš. Izveo je loptu u jedno 7-8 metara. Ovo je dalje nego gde je izašlo, tako da i mogao je biti gol. I onda šta sad? Mani telefon, dobit ćeš otkaz. Moraš biti skoncentrisan na dešavanje na terenu. Nervozan sam.
Uzet ću telefon i razbit ću ga o beton, da znaš. Ali da me ne diraš posle. Ovo je kočeno mlako, to me ne dira. Ja dobro, traže igru, znaš. Jedno je to što mi sa tribina, a drugo je na terenu. Daj mi moj telefon. Je li to? Hvala. Ali mi smeta ova bandera, pa to je... Jeste razgovarali na upravnom odboru za ovo? Ja nisam bio taj dan, znači nisam išao na to sam stigao. Ali rekao sam joj... Ovo... Hajde, Beli! Beli! Moratko! Evo!
Bravo, Đoca! Đoka, Đoka. Đokić. Đokić. Bravo, Đokić! Ajde dalje, bravo, Doco! Pogodkom Đokića 21. Donji Srem vodi 7. Gol Donji Srem postigao je igra sa brojem 21, Đokić Luka. Bravo, Luka! Jače udari to, jače malo. Samo euro golove dobio. Mislim da je loše Zivić zid odradio svoj posao. Žuti broj 11. Žuti broj 11. Igraš Donji Srema sa brojem 11, Juriši Slobodan, dobio je žuti karton. Da vidiš da nije to lako govoriti, a? Ja imam da počitam prezimena. Nisam to na nauči. Pa skinite na nauči. Pa ne, ovo ne, za tri, vid. Ajde! Ajmo, Beri, ajde, igramo dalje, ajde! Pa, pazi šta govoriš, sve se čuje. Bravo,
Koja je to liga ispod ove? Ova je Novosadska. Novosadska? Ovo je ono. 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 Ovo je ono.
Pa daj mu odvom. Ispane tu kad ćeš. Aj, bravo, bravo, bravo. Teren, ja? Evo ranje. Prva, prva! Sad se došao nikad više. Žuti. Da, da. Ne znam. Broj 10. Broj 10 dobio žuti karton. 10. Žuti karton u ekipi Donjih Srema dobio igrač broj 10. Da. Gol za ekipu Slavije 1-1. Gol je postigao Marko Milovac. Evo dajde Luka. Sve se brzo dešavalo. Bravo Slavija, ajde. Bravo Slavija. Thank you.
samo on može da gojni kuće. Nikolić, a Sani nam je bio ono pet, a sad Nikolić ne može da gojni. Ja ga nisam prepozio da se gojio. Pa da. Bravo! Ako je kod nas, onda i kod drugih. Ja sam vas pres našli igrači, kao vas kumu samo moš napad. Ti vidi. Ne vidim ništa. Malo to bilo korektno sve samo što trebalo se čini sve malo. Opomena klub iz Slavije. Solajčani, da vidimo koliko nas ima. Jedan veliki aplauz podrške Slaviji. Idemo ceo stadion. Sudija, to nije bio faul.
Ti brojnje jedan! Ajde malo preciznije, momci. Možete, kroz noge, sine. Ajde, čisto me ajde, Beli, ajde! Jebote, karton! Šta? Sad ćemo da vidimo. Pega tu žuti, alo! Devetka, devetka. Žuti karton u ekipi Donjeg Srema, broj 9, Labović Marko. Bravo majstore, sve bolji, bolji si. Uzet ću te u svoj orkestar. Uzet ću te u orkestar. Smanji tamo malo basove. Imate ono... Daj karton za to! Nema tamo za p... Pa mi su ti to kriterijumi, jeli? Sudio! Pa nemoj govoriti pa... To nije za krto! Ja da njima dao dva! Ajde, Beli! Trebi! Bravo me, doktore! To je radio, ja pa te ubiljujem, ti normalno, ti treba ubiljujem, mađu mi da dobro, Zeku, pusti! Sam daleko stoji od igrači. To je ovako da dođe do 30 metara. Ajmo, čvrće, Beli! Istarano! Istarano! Bravo, doktore! Hej! Aj, kako, Marine! Ajmo, kaži on čuto! Gibranja! Sudija! Gibran je jedan! Geru jedan! Malo! Daj karton! A ruka jebe mi te usne! Je ruka! Je karton! Nije! Vidi... Vidi ovog od 90 godina kako psuje. O Bože, sačuvaj. Ajmo Beli, ajde malo, ajmo Beli. Ajde, be, napad!
dobro, dobro, ajmo dalje, ajmo dalje. No kao. Ajde Mile, ovo je za tebe idealno. Bolje. Ekstra, hvala vam. Poslednji minut. Ja to ne mogu, ja ću odjaviti. Ja sam navijač, kao kažem, slabije. Tu možeš se preštelati, znaš. Ove, jedno je ovo, a drugo je. Ostavit ćeš to meni da odjavim. Da. Ko je dao gol za Donji Srem? Broj 11? Da, ne, 21. Ne, za Donji Srem. Aha, 21. Nema žuti, jel? Ti sad da ustani, ne? Ali ostavi telefon da mi ne odleti ovo, da mogu ja da sednem, da brzo i da odjavim. Ja verujem da će jedno dve minute izložiti. Ajmo, Remi. 2 minute, da.
Kaže utakmica prvo pa poluvreme produženo je za 2 minuta. Kaže prvo poluvreme produženo je za 2 minuta. Žuti karton. 21. Žuti karton u ekipi Donjeg Srema dobio je igrač sa brojem 21 Đoki Cuka. Ajde, Bože, pogledaj slabi. Miloš, ja! Imaju brzi kontranapad. Da, sad ostavi meni. Dame i gospodo, upravo je završeno prvo poluvreme utakmice 25. kola Vojvođanske fudbalske lige. Slavija, Donji Srem 1-1. Golove su postigli na ovom u prvom poluvremenu. 1-0 za Donji Srem. Luka Đokić izjednačenje na 1-1 postigao je Marko Milovac. Bilo je, bilo je izmena. Ajmo, trivke! Na jurak! Ajde, Beli! Ovo je Rambo.
Bravo! Ja! Bravo, početku utakmice.
Ali dobro. Sam sunce obrani. Čista ruka, ne znam zašto. Žuti karton, koji je broj? 17. Da, pa moraš da gledaš. Čekaj da vidim. 17, da. Toma dobi? Pa 17, ne znam koji. Žuti karton ekipi Slavije. Žuti karton ekipi Slavije dobio igrač sa brojem 17, Višić Miloš. Bravlaš, bravlaš! Kapitenski, nema šta. Ej, namesti mi taj suncobran, jer ja ne vidim ništa. Provuci ga kroz žicu ovo. Devojka, možda.
Ostani! Ostani!
Ao, braća, ti stalno u offside-u, ej. To što bi rekli, kapija pravo. Kapija. Pokrinite nek se tu sa... Da mi je na suncu. Poširite. Ajmo levo, bre! Bravo Ješiću, mirno sam, opet je traži slobodno. Opet je traži. Šta radi? Ali mi se valio. Pazi, ej! Ej, ajde mi to budi ovde. Sad ne mogu da snimam, vidim. Čale za rakiju. Ja ne vidim. Evo ga, dođi vam. Ježi ga, braćo. Za rakiju. Ajmo go, Veli, iskači. Cile, još 20, cile. Ajde, matke! Evo je! Tu pored njega samo kad vetar to duna. Aj dobri voj. Tog ekrana ne možete da vidite. Da ne vidim kad mi je sunce, ja ne vidim ništa. Zato što mi to sunce direktno u monitor. Ajde.
Bravo Matiću, bravo Matiću, slobodno. Gazi ga Jašiću, slobodno. Gazi ga Jašiću, slobodno. 1-2, 1-2. Ti Raši. Bravo. I dalje je jedan. Bravo! Polako, Ješo. Bravo. Hajmo Raši, hajmo Raši. Polako! Nema veze, Rašo, nema veze. Ишу, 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 ишу,
Bravo, bravo Rebi, tvoj go. Šut bre. Go. Dobro, ajde, bravo, ajde dalje. Thank you.
Ajmo Beli bre. Bravo Jesić. Beli, Beli, igramo, igramo. Šta se Beli stali, šta je Beli? Evo igra, Rale, vidiš koja je igra. Katastrofa. Što se tiče mene, mogu da pomognem i čovjek ispane, ali ne treba više, završili smo posao, zato su takvi ponašaju, znači. Jer smo završili, njihova stvar, tako je. Ja imam ovoga, ne boli kure. Ja ću trčati za nje, ne boji ti, ne boji ti da je. Ovo je bilo, viđeno danas bilo kad pobedimo, viđeno. Da, da. Ko ti pobedio? Jas! Da! Po tri razlike. Oh. Bliže mu stani, bliže! Istočkaj mu! Bravo, ti! Tačo pas! Mam sad, majmune! Uđi mu džigericu! Bravo, ej! Bravo, ej! Izbaci, izbaci, Rašo! Bravo, Rašo, bravo, Rašo! Daj upi, dete, si normalan! A jebo, te upi, dete, si normalan, sine! Idi tripao, idi! Ajde Luka! Evo ga Luka, ajde Luka! Joka, daj ga, Joka! Jedan u gore, Zeka! Jedan u gore! Ajde, Luka! Znači, če je ovdje, da prišteni kod u njega. Zeka, stanite mu jedan u gore! Tako! Tako, bre, hvala, Zeka! Idi, jesu go, jesu go! Pa davaj, bre, šutni Joka, bro! Bravo, Zeka! Bravo, Zeka, bravo, Zeka! Sine, dečko! Bravo, Zeka, svaka čast, bravo, pozdravim! Tvoji će da te čuje. Bravo, Jurišić! Koliko je do kraja, Zoperino? Lidija, Lidija, koliko ima do kraja? Baci pogled na Dišo, koliko do kraja. Osam minuta. Osam minuta.
Ajde, dalje! Udi! Bravo, matke, bravo, matke! Odmori, matke, ostani tu, ne idi mnogo gore. Pa jel umete da primite lopte, Boga sebe? Jel umete ili ne umete? Dede, znači... Kako je? Bravo, jesu! Odgo je! Lago je širi cena! I produžeci, 8 Ajmo, Lazo!
Jako, primi loptu. Bravo, Jesu! Diži kule. Ode su mi spera. Bre! Ta je druga. Idi u pičku materinu. Idi jebem. Idi triplo. Radi ga, Đole. Bravo, Đorđeviću, bravo sine. Braso, prati ga, Rale. Tu si, Raši. Kipuj ga, Raši. Evo tribu na Maju. Veđa. Ajde. Sad igraš, Petronom, oslobađaj se. Namesti, Kjurke, namesti! Daj i taktika, moja! Ovo je sad šans. Sad ako to ne bude... Produži ovaj, brate. Jeblate, Rumenka, samo za njim! Produži ovaj, brate. Produži ovaj, nije. Kasno. Peđa, skok, Peđa! 3 minuta. Peđa, skok, Peđa! Peđa! Skok, Peđa! Bravo! Opsaj! Opsaj! Pa majmuna jedan! U sudijskoj nadoknadi igraće se još 3 minuta. Blago je! Sram te bilo, džubre jedno!
Đubri jedno, Gibljonja. Govno jedno čoveka. Jebete u njušku za tebe. Don. A možeš ga jebati oči, da je zadržiti. Dame i gospode, upravo je završena utakmica 25. kola Vojvođanske fudbalske lige grupa Jug, u kojoj su se sastali fudbalski klub Slavija i Donji Srem. Konačni rezultat je 1-1. Pogodak za Donji Srem postigao je igrač sa brojem 21 Luka Đokić. Izjednačenje za Slaviju doneo je Marko Milovac, broj 30. Dame i gospodo, hvala vam na poseti. Vidimo se za 14 dana.